situacija se svakim danom, ne kažem svakog sata, dodatno usložnjava i kod nas u Palanci i Velikoj Plani, a isto tako i u ova dva regiona koja pokriva zavod u Požarevcu, a to je Braničevski i Podunavski region. Kao što ste, što kaže, iz medija mogli da čujete, u mnogim regionima u državi su već i posete zabranjene i čak smo imali nekoliko smrtnih ishoda, tako da epidemija se očigledno širi i mi smo jutros na nekom kolegiju našem sastanku razmišljali da postupimo kao i ostali, da zabranimo posete. Prvo, da bi zaštitili pacijente, a imam utisak da prosto je jedan period kad je bolnica puna, imamo 260, što kaže, pacijenata, i plus dnevne bolnice koji dolaze da primaju terapiju, tako da je stvarno dosta pacijenata i mi moramo pre svega i o njima da vodimo računa. Ali ono što je i paradoks u svemu tome, da je u poslednjih 10 dana bilo i ima još uvek, ali da je dosta bolih među zaposlenima. Tako da iz te strane smo uskraćeni da u punoj meri trudimo se da taj neki naš intenzitet rada ne jenjava i da možemo da oformimo timove da pravovremeno i u punoj meri pruže podršku našim pacijentima. Tako da dok smo mi, eto, da kažem, bukvalno razmatrali tu meru zabrane poseta, nama je stigao i mail zvanično iz Požarevca, gde je i njihova preporuka da zbog trenutne epidemiološke situacije u ova dve oblasti, odnosno regiona, da se zabrani poseta bolesnicima dok traje ova opasnost od zaraze. Već danas sam ja praktično od podneva, mi ćemo da zabranimo posete i preduzet ćemo sve one mere koje inače sleduju za ovakve situacije. Koliko se sećate, mi smo i prošle godine imali zabranu poseta, ali nešto je to ranije bilo od početka decembra i dosta dugo je to trajalo, skoro 2 meseca, isto zbog epidemije i gripa, ali tada je bilo i na ovom području i epidemije morbila. Tako da smo to tada u cilju prevencije morali da uradimo, kao što ćemo evo i sada da uradimo sa zabranom poseta u cilju daljeg prevencije i širenja gripa, odnosno gripu sličnih bolesti. Tako da ja se nadam da će naši sugrađani razumeti, ali na prvom mestu mi moramo da zaštitimo pacijente koji su iz drugih razloga morali da budu primljeni i koji su na lečenju na bilo kom od ovih naših odelenja u bolnici. Naravno, bit će tu predviđeno kako ćemo da se ponašamo kad je ginekologija u pitanju, kad je u pitanju pedijatrija, jer tu je prolaznost direktna do odelenja, ne završavaju se pregledi, odnosno ne počinju urgentno i u ambulantama u prizemlju, ali ništa novo za nas, tako smo već radili u prethodnih godina kad smo bili u situaciji. Samo još jedna informacija za naše građane, kako oni mogu dobiti informacije o svojim najbližima koji leže ovde, kako im mogu dostaviti ono što im je potrebno, da li ste to obezbedili? Jesmo, kao i prošlog puta, ali to će biti, što kaže, u onoj pisanoj formi, na informacijama će oni moći da se o svemu obaveste, isto tako će tu moći i da donesu neke stvari koje mogu u ovoj situaciji, pa će naravno biti preuzimane od strane sestara sa odelenja i ranije smo te kese ili već obeležavali, tako da su stizle do onih kojima je to namenjeno. Tako da se u tome ništa neće menjati kao i prethodnih godina. Ja samo apelujem na naše sugrađane, na malo istrpljenja i da mi jednostavno moramo to tako da uradimo, da bi ljude koji su i pacijente koji su trenutno u odeljenjima mogli da završimo sa njihovim lečenjem i da ih normalno kao zdrave i otpustimo kući.